Vi kažete da se može. Može, može. Na to tišina. Ja prvi ili Nataša? Ti prvi. Daj mi krila jedan kruk, Vladimir Antić. More ima barku, jedro i katarku. More, more, budi drug, daj mi barku jedan kruk. Tako mi se baza širom morskih staza. Lasta ima krile, leti sve do Nile. Lasto, lasto, budi drug, daj mi krila jedan krug. Daj mi krila jedan krug, da obiđem lug, da odem na jug. Kad mrav zrno sruši, čuju zečije uši. Zece, zece, budi drug, daj mi uši jedan krug. Daj mi jedan krug, da oslušnem ja kako žito klija. U ribe peraja srebrnoga snjaja, ribo, ribo, budi drug. Daj mi peraja jedan krug, da me zemlja mine, da vidim dubine. Noću kraj živica, svetli fenjer svice, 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 budi drug. Daj mi fenjer jedan krug, da osvetlim noć, pozami mi moć da osvetlim noć. U nebo se zvezde kao ptice gnezde, zvezda, zvezda, budi drug. Daj mi zvezdu jedan krug. Biću lepši još kad stavim taj broš. Bravo! Hvala! Dobro, može sledeći. Samo dok se čeka, da kod sebe samo nagoveštaj da. Ne, nema mi priči, ima više draži, ova slatka strepnja, čekanje i strah. Sve je mnogo lepše, donde dok se traži, čemu se samo tek poslutni zna. Ne, nemoj mi priči, na šta to i čemu, izdaleka samo sve ko zvezda sja, izdaleka samo divimo se svemu, ne, nek mi ne priži, oka tvoja dva. Bravo. Hvala. I upao za kesu, ja spali glasivi svetu, ja joj rekao, dobro večer sveto, to puštenim ovim prosvetom. Da zbog mene da li smo zaketa, prihvati se prijave, da se cveta. Ja... Taman sveta. Taman sveta, kao zavljam cveto. Ja joj rekao, ti se mene cveto. Da zbog mene da li smo zaketa, prihvati se prijave cveta. Beše leto. I još beše sveta, Bogu cveto, lavi saket na Ivanu Metog. Tamo mene da izbog saketa, prihvati se, se sveta. Prođe leto, i još beše sveta, sad će cveta, mojom kućom seta. Iz razloga ekstra kvaliteta, da zbog mene i možda Kek. Bravo.